predstavnici klubova nas zaboravljaju ranije godine kada ste vi kupovali i omogućavali im da, igraju. Za te seoske klubove svaki poklon je dragocen, oni imaju svoje muke, ali imaju veliku ljubav i ovo za njih mnogo znači. Tako da ova naša saradnja sa Fudbalskim savezom u ovom trenutku, rekao bih, dobrodošla. Naravno, saradnja sa Fudbalskim savezom je više nego dobrodošla u svakom smislu te reči. I ja im se još jednom zahvaljujem na ovoj divnoj akciji da su svim fudbalskim klubovima u regionu, dakle okružna i opštinska fudbalska liga, 24 fudbalska tima dobili opremu, to znači fudbalska oprema, šorts, dres, štucne i pet lopti. To je taman dovoljno za jednu sezonu. Pored toga, naravno, mi smo nabavljali opremu njima, znamo kako su u stanju fudbalski klubovi. Pokrivamo troškove službenih lica, što takođe nije mala pomoć. I naravno, onima koji igraju u zoni dajemo i značajnija finansijska sredstva. Pored toga, pomagali smo i pomagat ćemo u uređenju sportskih objekata, pre svega mislim da na terene, da oni budu korektni, da mogu da prođu u tehnički prijem, da jednostavno... Ja to oni kažu, tereni malo da im se sredi. Tereni treba još više se sredi, ali mi smo odredili jednu ekipu iz komunalca da prođe terene u okružnoj fudbalskoj ligi koje su u najgorem stanju da ih sredi. Tako da mislim da će to biti sve okej. Vi ste nedavno bili u Košarkaškom savezu, napravili dobru saradnju. Ovo je takođe dobra saradnja, mada ste i ranije kontaktirali. Da, ovo je direktna linija sa predsednikom Fudbalskog saveza, sa potpredsednikom, evo vidite, potpredsednik je tu. Direktna linija sa predsednikom Košarkaškog saveza, mislim da su to, ajde da ne kažem lične linije, ali institucionalne linije koje se pretvaraju i u lično i koje sigurno mogu koristiti dalje. Ovo završavam, čekaj, Ostapolje, samo još jedno pitanje. Kragujevac, pokazali su mi maketu za stadion. Mi ćemo dobiti iz prekogranične saradnje teren sa veštačkom travom. Dobit ćemo teren sa veštačkom travom i pričat ćemo o tome kako možemo da rekonstruišemo stadion. Za sada je to neizvestno, ali prvo projektne dokumentacije. Imali šanse da od njih nešto dobijemo dodatno? Vidjet ćemo, dokumentacija, mnogo toga možemo sa Fudbalskim savezom. Tražite, vidite, dobro. Tako je.